došli u video da ćemo danas snimati Clash Royale. Kao što vidite, Clash Royale snimamo, ja sam Arena 6. I evo mog deka. Ako vam se svidjelo da ovo snimam, ostavite komentar da li da nastavim ili ne. Tako da, aj pređemo na stvar. Naš klan čest je 5 od 10. Do sad 10 je nam slab, ne znam koji drugi klan da uđem. I još nismo otključali turnire. Ok, i to veliki ima Inferno Dragona. Tako da to nije ništa novo. Ja nemam nijednu legendarnu karticu. Nemam. I uskoro će da dođe ovo. Za 2 dana ovo dolazi i tako. Još nemam ovih. Čo već. Primjer. Sada hoću da kažem. Volim da dobijem neku legendarnu kartu. Primjer Lava Honda. Ali sada koji će da dobijem. Sparky je... da, sve mislite da Sparky je neka dobra karta. Nije baš dobra karta. Jer to je ogroman damage. Ima Sparky. Ali se mnogo se lako ovo brani. Mnogo se lako... Što ću da kažem? Lako ga je zeznuti. Onda može da služi za odbranu i za napad. Sad ćemo da igramo jednu borbu. Vidim koliko nas ima da bukvalno. Samo jedan lik tu. Ok, ajde odigramo jedan meč. Da vidimo, ajde neka. Bacimo Valkyriju. Dobro, da bacimo ovog. Gotov je. Ne znam što sam bacio ovako. Idemo print. Ne znam zašto koristim. Ja sam kopirao deck, tako da možete da printite. Koji noob. Da udari pravo. Gledajte sad što radi Valkyrija. Idemo Knighta, vidite prince. Par spiriti. I sad ćemo da mu odvalimo sve živce. Pobjetka mora. Morao bi da bacim nešto. Kako će nik nadrti. Izgledao sam, mislim da sam se izvukao. Da li ćemo se odpraviti, mislim da može jedan. Još jednog Knighta nam da postavim. Njegova kula je skoro gotova. Nema Armor Skeleton. Pa spiriti da bezvezimo. Njegova kula pada na nas ekstra bar. Idemo push da napravimo, aj pokušat ćemo napraviti push. Mislim, moram ja ovdje ući, nije problema. Izvukli smo se, idemo da ubrzamo zašto čovjek baca strele. Nemam pojma zašto. Pa baš me briga. Idemo, sad ćemo blizu baciti njega i tako dalje. Ili,
kao što rekao, klikite na krenuti. Idemo princa, idemo. Ne bi ga uništio, mislim, drugu kulu. Za malo da dođe pa. On čeka da se jedno napada. Napisali smo i tako. Ali mi zapravo napraviti. A pogledajte vi koliko deska košta. Izdrzi. Verovali mi. Imamo changes, test. Super. Neki, ja bi sad mogu ovo da uradim, ali neću. Ajde da nađemo, osim nešto propalo. Ajde, ne znam da li da treba novi definitiv. Da vidim da li se neko javio, za sad još Nikos. Nikos. Klan Rasta 5 mora ti dizati. Nego sada šta ću da kažem. Ovo je moj prvi klip, tako da molim vas subscribe-ujte, lajkujte, šerujte. Da, već radite. I onda kliknite zvonce za notifikaciju. Bude sve. Ajde još jednu borbu da odigramo. Ajde, idemo u Valkyrie. Ja mislim Kiriviza Skelet. Glupa karta se mora. Postavim, ne znam šta radim, ja normalno mislim da ne. Uništili mi kulu. Ja nisam ni gledao. Ili lik nije to gledao. Bravo moj, sad ću da ti zapalim. Evo nastavljamo. Ništa ne možemo i idemo. Staje i poradimo. Izgleda da lik odustao. Da nosi to ekstra. Sve baciti. Ide Valkyrie, trči sada, oni kradu životu. Ok, dobili smo 22 trofeje ekstra. I možda da završavamo klip. Evo, ako želite da mi kopirate tek. Moj print je moja glavna karta.
I za kraj, da odkladamo ovaj med. Ja bih ga volio imati. Da ne bude dosadno. Moj ti si. Ovo je sve karte koje koriste remisa. Ali ovi mini kod nisu. Zašto ljudi koriste mor? Je zanimljivo.